moji dragi gosti, prijatelji, Romi i Romkinje, želim da vas pozdravim i da vam poželim lepo romsko večer. Slađana Vulin je nezvanična kraljica romskih balova. Organizuje ovu feštu jednom, a u nekim boljim vremenima je bivalo i po nekoliko puta godišnje. No, ona je i više od toga. U prethodnoj emisiji upoznali smo je kao uspešnu poslovnu ženu koja je završila ekonomski fakultet u Novom Sadu, gde radi kao stručni saradnik u javno-komunalnom preduzeću Parking Service. Slađana je, međutim, i književnica. Jer niko kao Romkinja ne može da te voli i da te razume sa mnom i ništa bilo je sve. Bez mene sve je ništa. Jel mogu da se desi da ti umjesto Slađane Jovanović, kasnije Vulin, obrazovane bele Romkinje, da završiš, znači, kao devojka koja je rano udata i osnovala porodicu i rodila decu, ono što nažalost često biva? Pa moglo je, ali moj tata je bio jako savremen čovek, iako je imao samo 4 razreda osnovne škole. I njegova ta svest je bila daleko od drugih Roma, i dozvolio mi je da nastavim školovanje i rekao mi je jednu rečenicu koju dan danas pamtim. Naravno da ćeš moći da nastaviš školu, ali nemoj slučajno nešto da ja čujem, jer ti si onda od mene gotova. To bi u strogo tradicionalnoj i patrijarhalnoj sredini značilo da devojka više nije u potpunosti zaštićena od porodice, da je obešastila očevo i porodično ime. Posledice su išle do odricanja od takve ćerke ili čak do običajnog suda koji se kod Roma zove kris. Iz kuće se nosi kućno vaspitanje koje dalje daje da li si čovek ili ne. To sam prenela ja na svoju decu. Tako, znači ti jesi delom tradicionalna, nisi obrisala potpuno tradiciju. Patrijarhalna i tradicionalna. Ali, s druge strane, ono što je u toj tradiciji nehumano, naročito prema ženama, to je nešto što ne treba da bude. To sam nastavila svojim školovanjem, svojim obrazovanjem, jer sam morala da se asimiliram u društvo da bi dokazala kvalitet. Da i mi Romi imamo kvalitetne ljude, da mi Romi možemo da postignemo, da budemo i direktori, da možemo da budemo sudije, da možemo da budemo pravnici, da možemo da budemo doktori, da možemo da budemo diplomirani ekonomisti. Eto, to je ono što sam ja mojim primjerom dokazala. Odavde je Slađana ponela svoje tradicionalno nasleđe. Rođena je u pitomom višenacionalnom selu Maradik u opštini Inđija, gde su njeni roditelji skromno živjeli odgajajući nju i brata. Samo 3 kuće romske postoje ovde u Maradiku i dan danas ostale su te 3 kuće. U našoj kući kada sam ja bila mala, dolazila je i tetka i teča i svi i tada se pričalo dosta romskim jezikom. I to... Čajaka na te večeres manđe, sar ašunelpe, čiro romano, romani čip čiri. Pa muni romani čipsi, cra, baš diskutabilno. Najma, kasama te dal, romano svato. Imaš strah da će se romski jezik negde izgubiti? Pa, imam, iskreno rečeno imam, zato što ako u sredini gde ima više Roma, ima više obrazovanih Roma, tu se zadržava. I u naseljima se priča romski. I u kući se priča romski. A kada ste izolovani sami, kao jedinka, vi nemate priliku da pričate. Zato što posao, putovanja i sve to odnose ili na srpski jezik, ili na engleski, ili na ruski.
tvoja poezija koju smo imali prilike da čujemo i koja se prevodi i na romski jezik, pored srpskog, je jedan način kako možemo da sačuvamo, pretpostavljam. Pa ja sam insistirala da se prevede na romski jezik, da bi je sačuvali, a drugo, prevešćemo je i na engleski i na nemački jezik. Iz svog detinjstva Slađana pamti da nije bilo nikakve distance između dece različitog etničkog porekla. Mi smo se svi igrali zajedno, to je blato ovuda bilo. I mi smo se svugde igrali zajedno, sve normalno funkcionisalo, čak moje komšije preko puta, oni su odrastali, došli su iz Bosne, nisu imali ništa kada su došli. I ta deca, to je moja drugarica, njena braća i svi, oni su dolazili preko kod nas da jedu sa nama zajedno. I njima je sladak bio naš pekmez i kada nije bilo njihovih roditelja kod kuće, pošto su radili dugo na njivama, oni su sami znali gde stoji hleb i pekmez i išli su kod Zlatice da jedu. Oni su sami uzimali hleb, namazali su pekmez i jeli, tako da mi iz romske kuće smo sve davali. Mi nikada nismo štedili na ničemu. I ono malo što smo imali, podelili smo sa svima. Mislim da to je bilo srećno detinjstvo. Da, ne sumnjam. Nije bilo ljubomore, zavisti, nije bilo pakosti. Sada je drugačije vreme. Mislim da je sreća tvoja i sreća ovih meštana ovde u Maradiku upravo zato što je izmešano stanovništvo, mađarsko, srpsko, evo, da. Romsko. Da. I u takvim sredinama je lakše uspostaviti komunikaciju. Mnogo, mnogo lakše i nekako ima topline. Ima topline i ima i ljubavi, što je jako bitno, jer emocije su se izgubile u narodu. A emocija je glavni pokretač svega. Ako nemate emocije, ako nemate dušu, ne možete biti ni čovek. Još jedan događaj iz ovog perioda izvršio je bitan uticaj na njene kasnije odluke. Kada smo se trebali igrati u ovom školskom dvorištu, devojčice koje su bile mog uzrasta rekli su: ti ne možeš da se igraš sa nama, ti si ciganka. Ja, ne znajući šta je ta reč ciganka, jer je nikada do sada nisam čula, došla sam kući i pitala sam moju mamu šta reč ta ciganka znači. Tako da sam tad prvi put to nekako osetila, ne baš da me prodrmalo, jer ja stvarno nisam znala šta znači ta reč. Fenomen bele Romkinje poznat je u romskom narodu. Sa jedne strane, takve žene su poželjne u očima muškaraca, ali su neprihvaćene u romskoj sredini, jer odudaraju od klišeja. Isti problem neprihvaćenosti bela Romkinja ima i u neromskoj sredini, jer kada se sazna za njeno romsko poreklo, često biva skrajnuta. Onda me je tu u stvari podstaklo u životu da se izborim i da dokažem da i mi cigani, to je Romi, možemo da budemo kvalitetni ljudi, kvalitetne žene. I to me je teralo kroz život da učim, da se obrazujem, da to moje kućno vaspitanje prenesem i ponesem dalje u život. Romski bal je samo jedno od raznolikih obeležija Slađaninog svestranog rada za romsku zajednicu. Više od 10 godina ona organizuje balove u Novom Sadu i na taj način čuva ono po čemu su Romi najpoznatiji, po pesmi i igri. Istovremeno ona šalje poruku da bi šira sredina trebalo da primeti i druge vrednosti koje krase romsku zajednicu. Puno je uradila na polju obrazovanja mladih Romkinja i Roma. Moj cilj je bio da ih edukujem, pošto nisu imali možda sredstava za školovanje. Udali su se možda rano ili tako i sve nešto je imao neki razlog. Ali sam ja učinila to da dobiju sertifikate. I pomoću tih sertifikata oni su mogli da otvore frizerske salone, salone za šminkanje, za manikir, pedikir, a takođe i muškarci su dobili sertifikate za upravljanje građevinskim mašinama. Kakav je osjećaj kod tebe preovlađuje, znači, kada se sretneš sa njima danas kao uspešnim ljudima, kao što si ti sama uspešna? Pa drago mi je kada se sretnemo na ulici i kažu, recimo, puno dece srećem, koje su završile u osnovnu školu Dušan Radović, pa su sada već veliki momci ili devojke, završile su možda neke škole ili su se zaposlili i kažu mi: pa se sećaš kad si mi dala onu olovku i gumicu? Ta olovka i gumica je mnogo značila zato što su oni sad postali ljudi. E, to je moj ponos. To je bogatstvo. I puno mi je srce kada sretnem nekog kome sam pomogla u životu.
Bilo je trenutaka u slađaninom životu kada je i njoj bila potrebna pomoć i kada su na krajnju probu bile stavljene sve njene dobre odluke i rešenost da istraje na putu koji je sebi zacrtala. Ostala sam sa 40 godina udovica, sa tri mala deteta. I to je bio jako težak period kod mene kao majke. Mene je to poteralo da budem još jača, odlučnija i da moju decu izvedem na put. To mi je bio prioritet u životu. Sva tri slađanina sina završili su fakultete. Međutim, ono što je celu porodicu dovelo u ozbiljnu krizu, bilo je saznanje da slađana boluje od tumora na mozgu. Ta 2012. bila je godina koju će slađana i njena deca sigurno upamtiti. Sticajem okolnosti, verujući samo u Boga, došla sam, odradila tu operaciju i ponovo sa mojom decom nastavila da živim. Kada sam otišla u operacionu salu, samo mi je bila jedna misa u glavi. Da se probudim i da dođem kući, da me moja deca vide da sam zdrava i da sam sa njima. Ja sam proživela zaista mnogo težak period, jer dugo nisam mogla čak ni da pričam, da komuniciram, s obzirom da su mi operisali tumor na mozgu koji je bio na centru za govor. Ali sam svom snagom i upornošću smogla snage uz veru u Gospoda Boga. Danas sa mojim momcima, sad mogu već da kažem da su momci, ovde gde sam ponosna na njih i zaista se osjećam bogato što imam tri sina koje sam izvela na pravi put.